Ko je zna da sve ovo će se desiti? Mislim, ja sam znao. Ja sam teo da pričam. Pa vidim, zbira bi ljudi na vežbe. Pa dobro, neko će vežba biti malka. Ne je opasno čim mene ne navika. Jer ja, ovo da ne ispadne to, da pričam da se falim, ali ja sam vojsko bio specijalac. Pa kako? Specijalna antiteroristička divizijska protokolna mehanizovana ekonomska jedinica. Skući ti. I vidim ja nebe zbiram, delim na vežbu, nema mene vika. I kad je dan dan? Ma tamo mi se zagraja voda u Boljevče, dobedem sudovčik i neki. Pržije sam neki jajca, pa ti gali za peke. Što smete? Pa jajce kad zapeknem se jebara. Pa i mi specijalci na moto. I mnogo opas. Jasno li je? A jedan cig iz prvredno, vrlo oče me velika. A ovo kaže, jasno je dobro, kaže, pa neki će si poginete, neki će se vratimo. Reko, slušajte, ja sam ću se borim protiv NATO, ali vi ćete vam malo da mi pomogu. Reko, evo vidi poleteli su, a ja imam apsolutni sluh, čujem gina daleko, spem goleme uši. Reko, ne samo što nisu reko doleteli, reko, slušajte, sad svi da se rastrčite po selo i svak da mi donese po jedan usisivač. Trkom! Od naše petelji za 15 minuta donosi mi 492 usisivača i 3 metra. On nije trojica, mada mene su razumeli. Svakako i malo dole. Ništa, ja sam uzim, on nije uzivaču ni raz. 1200 kubika, 750, 1600. Ja sam uzim preko 5-6 kufnople, pa preko Vivajne. Za te ga ja stvarno ne mislim. Pljas! Rokne moraju vodu, propada. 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 Sad i po propada. Nisam znao da je morao ovoliko duboka vršta, je bre ovo. Kad ono to samo na mene može mi se desiti. Upao sam u separaciju kod gde se vadi šoder i pesak. Duboko ko bunar. Crno ništa ne se vidi. Pripnao dan dođe u mrak. I što najgore ne znam kod je da ide, ne znam što je gore, što je dole. Izgubio sam se totalno. Ali ja sam specijalac, ukapiram, kude je svetlo, na tam da idem. Preko ne verujem da neki od odnoći me se bava s baterijskom lampom. Ja pođo, nisam trebao. Uspavao sam se. 12 dana sam trebao. Mislim se da sam umreo. Čao da se ritam u kapiralištu da nisam. I je tegi, te 12 dana gura me nekim, ali da mogu ka sebi da to rovim. Udari, ajde, ali meni mi je jeho, ajde. Zvoni mi u glavu. Ajde, kaže, dizaj se bre, naši, kaže, te zovem, nego nisu tamo videli nešto. Vika, to bre, vremen. Pa vika, njihovi mrdav, što naši da radim? Pa niko nije kao mrdavi naš. Oni mrdav, mi mrdavo, svi mrdavo. Ne bi, kaže, ne se bavio se, kaže, stvarno, kaže, videli su, kaže, njihov džip jedan, kaže, ide na kude nas, kaže, će preći, kaže, granicu, kaže, ide, kaže, gazi preko Orano. To gazi? To preko Orano? Pa mili će Orano, bre, oni da gazi! Čukra mi, kopi! Pa imao je pravo Marko Kaljević, jebi magare dok je u Orano! Reko, vodite me tamo. Odi tamo na granicu, oni mi dava dvogled da vidim.